Opa, napirlitan i zdravo. Gde si pošao? Na večeru. A, pa ja sam počastovana, ali uopšte nisi morao tako da se doteruješ za jedan tanjir supe. Znam te ja i u gorim izdanjima. Saveta, ajde, molim te, samo nemoj da mi staješ na muku. Kad te molim? Ja tebi, pa ti ćeš meni, čoveče, pojesti celu supu. Ti nezasiti i nezahvalni, ali napirlitani čoveče. Eto, ista si. Ista si ko Sonja, ma sve ste bre isti. Pa ti onda idi kod Sonje da ti ona spremi večer. Vidiš šta je bilo. Trebalo je da idemo na večeru, ali se gospođici nije svidelo kako sam se ja obukao. Pa što se nisi preobukao? Iz principa. De. Ako su tebi svi principi u toj kicoškoj košuljici, onda stvarno ne znam šta da ti kažem. Kicoška? Da. Nije uopšte stvar u košulji. Ti sama znaš da ja nikada nisam tvrdio da odelo čini čoveka. Ženu možda da. Dobro, možda ne. Sve u svemu, Sonja mi je rekla da sam površan. Šta je, ti misliš da sam plitak, a? Plitak, ti? Svašta, pa znaš koliko supe možda stane u tebe, čovek. Šalim se, ti si divan i osjećajan. Pa jest, ali Sonja kaže da sam pozer. Sonja kaže, sad si već papučar. A ja više volim kad si pozer, ali umereno. Može? Pa ja isto to kažem, upravo si. Hvala ti. Na šta ja mislim? Ja mislim da ona uopšte tebi nije dovoljno posvećena, zato što nije onda stigla da zagrebe ispod te tvoje ljušture. Jel, evo recimo, ko bi bez uloženog truda uspeo da kaže šta ima sve ovde? Čekaj. Sušeni paradajz, C bosiljak, beli luk i iskonulje. Da, a? Eto. Vidiš kako ti za čas pronikneš u suštinu. Daj to. C senf i kiselo mleko. To nije bilo teško. Oj sad. Sedi, poziraj i gledaj kako se ovo pravi. Razumeš? I on mi kaže da mi je parfem mnogo agresivan. Znam si, molim te, moj parfem agresivan. Onda lepo krene od cipela pa gore do kose, sve mi znači prokomentarisala. Ne možeš da veruješ. Prvo krenula farba, evo, puniš. Šta vam, moj parfem, onaj parfem što ja koristim ovih parfem. Evo onda krenula sako, pa košulja, pa farba. Pa ništa joj se ne sviđa, ti ne možeš da veruješ. Pa ja isto kažem, ništa joj se ne sviđa. Kaže, cipele su mnogo nešto kao crne. Ne možeš da veruješ, poludeo sam, Saveta, pa ti si idealna žena. Šta ti je? Šta ti, daj, si u redu? Ja se ugušim. Ugušit ćeš se, šta ti je u redu? Šta sam rekao, vidi? Alo.